hardcore mod. Veljko, hardcore mod. Prodaj mi Minecraft. Sad. Ovako. Ovako, Minecraft, kao što nam je poznato. Kako je poznato u Češkoj, Nemačkoj i ostalim zemljama. Ti nisi nikad igrao Minecraft, jer tako? Ne. Niti si planirao da ga igraš ikad? Ne. Zato što je mnogo popularan i mnogo vole deca ga igraju. Ne, ne, nisam rekao da osudiš mene kao čoveka, nego da mi prodaš Minecraft. Mogu da ti ga prodam tek kad počnem da ga igram. Ja igram hardcore mod zato što volim da kad jednom umrem moram da igram iz početka, to što sam tako nasađen na krivu. A mene jebeš što volim Tokyo Extreme Racer. Ne, ali fazi, ovo je zabavno Tokyo Extreme Racer. My back to differ, Veljko Markoviću. Tokyo Extreme Racer je dobro. Ja ću tebi da prodam Tokyo Extreme Racer, ali ti meni mora prodaš Minecraft. Dobro. Survival mod je meni zabavan, dok creative mod nije. Creative mod je onaj mod gde ti možeš da gradiš, da imaš sve u svom inventoriju, onda možeš da praviš šta hoćeš i možeš da letiš i ostale gluposti. I koji je cilj igre? Šta na kraju uradiš? Ništa, napraviš šta hoćeš. To je cilj creative moda, da. I onda to tako ljudi rade u principu. To je creative mod. Dobro. Survival mod, pogotovo hardcore mod, moraš da preživiš noć, zombije i apokalipsu i govna. Moraš da napraviš sklonište, moraš da ubiješ dve kraljice. Pa da, bar mi to već mislim, malo više liči na igricu. Da, to nije, to je cilj koji sam ja sebi zacrto i koji nikad nisam uradio do duše, ali znači, ono, prvi mod je, evo vam engine, jebite se s njim. Da. A ovo drugo Primeti... je... Jao Bože! Ovo drugo je, koristimo taj engine da napravimo igricu sa ciljem. Da. Pa mislim, igrica s ciljem, pre nije imala kraljica, onda su napravili kraljicu da bi imala kao neki cilj. Recimo. Ali, pa dobro, onda je ovo ipak igrica. Ovo je, da, ovo je igrica. Zato da li je ovo survival mod? Ovo je hardcore survival mod, to je onaj mod gde jednom rigneš i gotovo je. I tako. Ajde da vidimo koliko ćeš dugo da živiš. Upravo, zbog toga sam i krenuo ovo. Kada umrem, gotovo je. Kad ovo okačimo na internet, ja ću da umrem i bit će gotovo. Drago mi je. Ovako, znači, gledaš ti šta radiš. Pravim prvo pickaxe koji mi treba da bi kopao kamen. Vidim, izvežban si u tome. Treba brzo da radiš da bi preživao noć. Da! Ovako, prvo moraš da biješ u drvo. Jer ovo kopaš tunel da pobegneš na kraju. Da. Ne, pa kopam da bi stigao do kamena. Kamen ti je veoma bitan, vidiš. Napredujemo. Znači, prvo biješ drvo rukom da bi dobio drvo. Onda od drveta praviš daske. Od daski napraviš... Šta, daskom biješ kamen? Pa, sada trenutno da. Ali, dobro. Bijem pickaxe-om drvenim, tako da to je... Krampom drvenim bijem u kamen, tako da dobro. Ima nekog smisla. Retardiranog ali ima. Ne. Nema veze, ovo je Minecraft, ono ne teraš da izmišljamo. I kada hardcore postaje, pošto za sad samo vidim običan Minecraft? Pa, dobit ćeš ga kad padne noć. Ili kad nađem tu, kad nađem koliko pećinu. Vremena treba prođe padne mrak? Pa, pade relativno brzo, za 5-10 minuta. Dobro. Ma čak i manje. Šta trebaš da uradiš za 10 minuta? Trebam da napravim nešto zatvoreno, da me ne ubiju spod ove noći. Znači 4 zida. Realno, to je prva noć, bitno je da ima 4 zida. Još nešto mi vrlo, vrlo, vrlo fali, a to je hrana za noć. Koju hrana za noć, jer noć je gladna i treba je hrana. Ti ćeš biti hrana za noć, velju. Sva je prilika, ali ono, potrudit ćemo se. Prvo, pošto imam dovoljno kamena, mogu da napravim mač. Mač se pravi tako što staviš jedan stik i dva cobblestone. Dva kamena i štap su u stvari recept za mač. U principu, da. Onda napravimo ovo, napravimo još jedan kramp, samo što će ovaj da bude kameni. Koji će ti kurac kad već razbiješ kamen sa drvenim? Zato što je mnogo brži i bolji i duže traje. Vidi! Pile! Pilići su dobri za hranu. Pilići su dobri za hranu. Za hranu. Znači, ubiti pile, uzeti tu piletinu. Slatku piletinu, da. Da, i onda je skuvati ili ispeći ili uraditi već nešto s njom. A ne možda je pojedeš sirovu? Možeš i sirovu, ali daje ti manje energije. Ti, u stvari, dopunje. Vidiš, ovo je hrana ovde. Aha. E, kada to počne da se troši posle određenog vremena... Počeće energija se troši. Da. Znači, San Andreas, logika. To nije energija. Energiju trošiš kad te udari neko.
A dopunjuje se... A šta ako ne jedeš 5 dana i niko te ne udari? Pa umrećeš od... Onda počinje da se troši energije. Pa jebimo mater, to sam te pitao. Da, mislim, niste razumeo. Kada se istroši hrana do nule, skroz... Opušteno, vede, ne moraš toliko direktorski... Ne, igramo igriti. Ne trudim se uopšte, nije ni bitno. Znači, moraš da dopunjuješ hranu s vremena na vreme, samo kad imaš punu hranu, dopunjuje ti se energija. Gde dinamit, kad ćeš dinamit da napraviš? To je jedina stvar koja mi se sviđa. Ima u jebenom Minecraftu je kad napraviš dinamit i odneseš se u tri pičke lepe materije. Eto, to mi se dopada. Biće i to. Napravio si i vurunu. Vuruna je vrlo bitna. Više bih volao da imam, kako se zove ono čudo, što su kopali kod nas, što mi koristimo da se ubaci u dernu. U furunu. Ne znam, velja, nemojmo da... Stava mi je mozak, samo želim da se... Znači, vreme za menjanje teme. Da. Nije ni bitno. Čekaj, mogu sa... Pa, idio kurac. Pa drvo da bi ispeku hranu. Prelepo. Jeste. Pečurke. To je isto vrlo korisno kada imaš... Da, moraš da imaš i crvene i brown pečurke da bi dobio hranu od pečurke. Jer ovako ne možeš da ih jedeš. Što je, ne znam zašto, bolesno. A ovako možda praviš sup od pečurki kada imaš obe vrste pečuraka i kada imaš kutiju, kada imaš jednu činiju koju možeš da je praviš. To se takođe pravi. Sve što ja znam o Minecraftu je da je tvorac Minecrafta autistični Šveđanin kojem je nadimak Notch. Eto, znaš i da ovo. Ono, mrzio sam ga po defaultu kad sam ga video na slici, onako debelog Fedora Lorda, retardiranog. Nije, ali onda sam video da je na Twitteru Zoe Quinn nazvao pičkom, ali bukvalno you're a cunt, to je rekao. Dobro, i onda ga zavoliš. Naravno. I onda sad ga pratim na Twitteru. Dobro. Sada. Bi trebalo da... Da kopam. Kopam što dublje u zemlju, zato što... Ja mislim da ću ja tebi daleko bolje prodati Tokyo Extreme Racer. Moguće, ja... Mada ovo je, pazi, ovo je zatišje pred buru. Ja očekujem holokaust kad padne mrak. Znači, očekujem haos. Pa, u principu, ako se dobro sačuvam, neće biti haosa, ali jednom će se desi, bit će sranja. Ako radim, čekaj, svaka, pogotovo... jer svaka noć teže od prethodne. Pa, ne, zavisi gde se nalaziš i u kojem delu... Ja sam se ponadao da je neki survival mode gde na kraju moraš da umreš, kao Romeo. Ne. Možeš ti da preživiš sve, s tim što bilo bi lepo da kada je noć budeš u svojoj kućici koju si prethodno napravio. A čekaj, jer ovo traje beskonačno dugo. Možda traje beskonačno dugo. Au, jebemo. Ali... Znači, opet je Minecraft. Kraja nema. Ima kraja. I meni je kraj kada ubijem ove kraljice, to je moj cilj. Problem je da bi stigo dotle trebati malo vremena, ali... I čekaj, treća nikad neće se pojaviti. Ne pojavljuje se one, ti ih prizivaš. Ti moraš da odeš kod njih. Dobro. Ima ih samo dve. Garantovano nema više. Pa da, dve. Imaš jednu koja je kao neka polukraljica, ali ona nije, ono, ne moraš ni da odeš. Neku vodi, nije bitna. Znači, imaš dve koje su meni bitne, to je Ender Dragon, koji je... Ender Dragon? Ender the Dragon. Znači, zmaj koji moraš da prvo odeš, znači, interesantno, da moraš da odeš u pakao, koji se zove Nether, da pokupiš neke gluposti i onda se vratiš ovamo i onda da tražiš portal za zmaja. A druga stvar, takođe moraš da odeš za drugu kraljicu, moraš da odeš u pakao, da ubiješ neke skeletone crne, da uzimaš njihove glave i onda da prizoveš tu kraljicu tako što napraviš totem za nju. Tako da je interesantne stvari. Ovako, ja sam otišao stvarno dovoljno duboko, ne mogu nađem pećinu. Otišao si preduboko u svakom smislu. Da, problem nastaje ako ne nađem kol, ugalj. Jer sa ugljem pravi... A evo ga! To mi treba. Ugalj sa njim prvo mnogo duže traje kada pečeš nešto, nego što traje daska, drvo. Treba ti da bi napravio torč. Ja se stvarno izvinjam. Ništa. Torč ili baklju. To, za to ti treba, a ovde je veoma bitno, pošto ne vidim go kurac, kao što se da primetiti. Koliko ja vidim, snalaziš se vrlo lepo. Pa zato što ideš samo pravo i to je to. Samo... A dakle ti ova snake craft abominacija? Skinuo se neta. Pa pretpostavljam. Pa moraš. Vidiš, sad se vidi nešto. I čekaj, ovo ti je kuća sad. Nije kuća, ovo je tunel koji... Zašto ti ovo ne bude kuće? Pa može da mi bude, za prvu noć i da mi bude, ja neću da izlazim iz ovog tunela. No, jas. Krtica mod. Krtica, bukvalno, ovo moć na krtici. Iskopaj mi tunel do svoje tajne odaje. Snake se javlja na dužnost. Ten, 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 ten. Još uvijek je... Pogledaj ono.
Još uvijek je dan. Mada, dok je dan, ja bi trebao da budem na polju, ali ne. Odlučio si. Da ćeš biti hiki u video igri. I u stvarnosti, i u igrici. I ovo nam treba, to je iron. Gvolj. Da li možeš da prokopaš do središta zemlje? Ne, zato što kada stigneš do određene dubine, stigneš do jednog kamena koji ne možeš da razbiješ. Tan, obtenium. Ne znam kako se zove. Pa sigurno se ne zove tako, ali... Da, ali nešto u tom fazonu. Znači, stigneš do određenog dela i onda to ne možeš da razbiješ i to ti je najdublje što možeš da stigneš u igrici. Ali igrica je, koliko sam ja razumao, koliko su ljudi tvrdili, oni koji su napravili, da je igrica možda bude 10 puta veća od površine zemlje. Pa, dobro. Kada trčiš levo desno. Ima 20 i nešto bioma, čini mi se, i to je isto lepo. Pretenciozno ime. Jeste, retardirano. Za okolina. Ne, igrice imaju okoline. Minecraft ima bione. Biome. Bione. Ne, već. Ja sam bion, jednostavno. Ja sam bizon. Bivon. Bivon. To smrkava, jebem ti igricu. Da, padam na još kamen. Ovaj kako gloži. Zabavna igrica, 90% vremena ne vidiš ništa i pa, lupaš jedne tiste kocke sa jedne ne, tiste. Ne, problem je zato što ovo ti... Jao. Dobro. Si polomio pickaxe. Ja sam morao pravim da pao je mrak napolju. Ja, ovo mi se ne sviđa. Da, kako ti neprijatelji izgledaju, želim da vidim to. Pa vidjet ćemo ih verovatno uskoro. Čekaj, moram ovo da uradim. Kol je vrlo dobra stvar. Ubaciš ovde, ovo staviš. Dobro. Napravim pickaxe još 2 komada. Kamena, zato što su bolji nego drveni. Dobro. Svega mora da ima po 2 puta. A šta ako staviš po 5 puta? Pa onda dobiješ 5 pickaxe. A, ja se ponavljam, dobiješ pickaxe level 5. ne, nažalost ne. Skida više HP, možeš... dobro se skalira sa staminom. Možeš ti da dobiješ ono, imaš ti levele kada počneš da bacaš magiju na svoje pickaxe-ove i gluposti. Dobijaš neko koja ne može da se polomi, neko koja skida više energije, dobijaš oružje koje odbacuje neprijatelje, knockback i ostale gluposti. Ovo, vrlo korisno. Wow. S njim možda praviš svašta. A ja ću da iskoristim da napravim štit. Vrlo bitna stvar takođe. A čekaj, šta te napada kako neprijatelji izvedaju standardno? Sad ćemo da nađemo nekog. Čisto zbog tebe. Zarad tvoje ljubavi i sreće. Dobro, može. Kokoške, to smo vidjeli. Evo ga, jedan... Liče mi liče na patke odavde. Kosturko. Jao, veštice. Veštice su vrlo jebene. Ono gore, vidiš ono što viri. Dobro, šta je to? Veštice, vrlo zajebana Extra, stvar. Neću da let's kill it. Ima 2 komada i ubit će me kao govedo. Bože, šta je ovo? Kosturko. Kosturko. Da li mu je to zvanično ime? Ne. Da li je to Kosturko TM? To je Skeletor. Skeletor warrior, tararara. Ali da. Spaso si ga. Eto. Da. Monster Hunter. I to je trademark, velio. Da. Znaš da izlazi za Sony četvorku? Znam. I zombi, njih ima više. I pički su. Ali imaš zajebanije mnogo neprijatelja. Imaš... Naprimjer, vešticu koju ne želiš... Naprimjer, vešticu koju neću priđem. Sad, prvo nemam ništa. Pogledaj ovo. Pogledaj mu facu. Izgleda kao neko koga je strela malo čas pogodila između oči. Viš kako je kroz ono razrok. Da. Da izrikav i odvratno. Stvarno autistični Snake. Kompletno ide uz estetiku video igre i reputaciju. Savršeno. I izgleda i ono, i radi. Napravit ću malo nečega za odbranu. Za nešto. Za malo nečega za nešto. Ti čisto da me ne ubije kada me udari. A šta bi se desilo kad bi stavio i onaj poslednji deo u fazonu onog kurca u onaj kurac? Popunio si sve kockice osim jedne i dobio si štit. Šta bi se desilo si popunio sve kockice sa onim metalom? Ne bi dobio. Imaš ti posebni redosled kako ćeš da stavljaš šta da bi dobio nešto. Aha. Ja mislim kada staviš sve ne dobijaš ništa. Možda dobiješ... Iron block, kada staviš, znači, 9 ovih ignuta, znači, staviš kroz u krug i dobiješ blok. Op, neko ti ugasio vatru. Ugasilo se sama, jer više nema šta da se peče. Koje sranje. Jeste. Mora se nahranim, pošto viš da mi malo energije odlazi. A-a. I viš da imam 2 srca manje. I pa sad kako se puni. Kad imaš napunjeno energije. Kameni mač, znači, vrlo badass autistični snik. Jeste. Znači, dobit će i luk i strelu. Ideš in my hickey halls of dark. Da, zato što ovaj hickey calls... Znači, dovoljno duboko da sunce nikad neće prodreti. Dobro.
E, kartice... Dole samo napravi 100 i kompjuter, ako možeš. Bilo bi da ja, ali našlost ne može. Kompjuter nigde ne može. Ne može napraviš kompjuter. Ne, možda ja, što liči, pretpostavljam, ali nikad nisam stigao do toga. Pa ne, u stvari nema... Ponadao sam se jer kao napreduješ tipa kao kameno doba, bravo. Pa nema, ti ovo je ipak kao neki kvazi srednji vek, nazovi. Mada, čak i nije, u stvari, ne znam kako da nazovem ovaj period igrice. U kakav igrici, srednji vek? Ja mislim da ovo ranije. Nije ni bitno. Nije, znaš zašto imaš... Sumnjam da je noć razmišljao toliko. Ma nije. Sam razmišljao nema... prodao ovo sranje i da napusti ovo. Što je uradi. Pa da, najpametnija stvar na svetu. Znači, napravio je... On je, ono što je on napravio bilo je tri put manje zabavno nego... Mislim da je Microsoft kupio Minecraft za dal 3 milijarde da ga je noć prodao. Vidiš, Šibo, ovo je dno. To ne mogu da razbijem. A, to znači, je da sam bukvalno stigo. Ovo je imenog dna. Napravi si taj basement koji si odvojih teo. Da. Ovo ću se vratiti. Svoji rape dungeon, brate. Sad ću da tražim. Dijamanti su negde na ovoj žrtve. Tražiš žrtve da ih dovodiš ovde. Da. Da opštiš sa njim. Znači, stvari koje mi trebaju. Crveni kamen, redstone. Tako da li možeš da napraviš neku vetru. Večnu vatru prijateljstva negde da gori i da je prokopaš direktno ispod veštice i onda da napraviš rupu gore i da ona propadne i da se ispeče. Da li možeš to da uradiš? Ne, mislim da ne možeš večnu vatru. Možeš da upališ baklju i ona će večno da gori, nikad neće se ugasi. Možeš da ispečeš neku s bakljom? Ne. Ali možeš da zapališ šumu. To je vrlo lako uraditi. Ajde da uradimo to. Sad. Treba mi jedna stvar koju nemam. 70% vremena velju smo u mraku da tucaš kamen. Ovo je bukvalno jebeni goli otok simulator, ova igrica. Molim me, uradi nešto zabavno. Ja sam mislio da je poenta ovoga mi prodaš Minecraft. Prodat ću ti Minecraft uskoro. Znači, mora da bude dosljednih dijelova u stilu zabavno. Prodat ću ti nešto, ne sad, ali uskoro. Uskoro. Ne, pa mora sad. Pre-order now. Mora bude dosljedno pre nego što postane zabavno. To je jedno, da. Tako. Barem da. Ovo igrice tako funkcioniše. Ti znaš da neko ovo radi i zavljaju. You have to, kako beše, experience the sour to appreciate the sweet. Je tako nešto? E, tako, baš tako. To je Minecraft. Pa ne, neko voli ovo da radi. Ja se gnušam, ali moram. Ja se gnušam, ali moram. Zato obožavam Minecraft. Obožavam Minecraft zbog drugih stvari. Kada počneš da... Kad će druge stvari? Uskoro, počet ću pravim kuću uskorije. Dobro. Napravio si podrum. Ćeš oko nje da napraviš kuću. Pa blizu ću je napraviti. Neću idem negde daleko. Dobro. Ne pravit ću. Volim velike kuće. A šta sad? Što sad kopaš? Da bi uzimao ove stvari i da bi uzimao kamen, pošto ja volim kamene kuće pravim. Kao pravi kamen, prac. Kao pravi prac. Prac inače žive u kamenim kućama, to ime. Pa pravi prac, pravi. Još uvijek je mrak. Ali ja se ne plašim mraka. Mrak se plaši mene. Da li mogu da otkriju tvoju jazbinu? Da, umeju zombi da upadnu tu i da ti jure. Ali obzirom da su zombi i pičketine i morali bi da dolaze jedan po jedan, ti bi bukvalno samo da ih pobiš. Kada dođe dva ili tri zajedno, sad bi me vrlo verovatno koknuli. Ujebot. Da, nisam dovoljno opremljen, a i pre je bilo lakše, zato što si samo mogao radiš ovo. Na šta se treba da uradiš? Šta? Da sve ove dosadne delove uradiš i da snimiš. I onda da mi pokažeš zabavni deo. A whole new world! Ne point of view! Kakav je ovo tripozni LSD dream simulator? Ne znam, ali nivo. Pada mrak. Ovako, ovo sam radio ranije. Staklenik? Da, to je moja baza za pravljenje gluposti i za pečenje gluposti. Ovo je moja kućica. Nisam još stavio krov jer nisam imao dovoljno sranja. Ovo je šlem od jednog palog neprijatelja, bio je kosturko. I ovo je od kosturka drugog. Znači, tako sam malo stavio da me podsjeća na njih. Ovo je moja soba spavaća. Ovdje ću staviti jednu veliku sliku. I ovdje ću isto. Ovdje držim... Sad sam se setio, evo. Pat scena i... Sestričina našeg drugara. Da? Čije ime neću pominjati, mi je pokazivala Minecraft jednom. Bukvalno isto je sve radila kod ti sa, ovo je moja soba. Ovde mi su mi kućni ljubimci. Evo si da mi to si šta radim, evo to. Nisi da se svanulo. Da, moje, mikerove još uvek nisam našao, ali zato imam piliće. Ali zato imam moje moćne piliće čuvara. Enderman, vidiš ovog gospodina ovde. Mm-hmm. On je mnogo zajebal lik, sad ću ga ubijem, sad dovoljno jak, vidiš sam upremljen kao... Ali je čovjek šlogirana faca. Bukvalno. Gde, eno, tako delo, gledaš u njega i kad gledaš u njega naljutiš ga, vidiš. Aha. Malo je pobesneo se. Sad će se teleportuo. Mi kao da će krešću igriti. Teleportuo se, evo ga. Ekstra.
Wow. Riveting. Ovo je bolje nego Dark Souls, brate. Pogledaj tu mehaniku. Pogledaj. Blokiš rudara. Pogledaj te iframe-ove, brate. Ja isto igram i Dark Souls. Da, samo držiš blok. Dobro. Pa skinuli je dva srca. Da li ima pariranje u Minecraft? Ne, imaš da postaviš ti, to je najbliže pariranju, mada ako te gađaju skeletoni možda... Najbliže pariranju, znači nema. Pazi, ako te gađaju skeletoni možda im se odbije strela pravo u facu njihovu, to je isto. Pa dobro, to je lep detalj. Pilići su... Pili. Da vidimo, da li ćemo dobijemo neko pila. Šta radiš? Bacam jaja. Bacaš jaja o zemlju. Da, i tako se rađaju, i da, neki put se radi pila iz tog jaja. Retardiramo, ne veš. Upecao sam ribu i sad je... Zvučao mi... To je izgledalo mi kao da svrša... Samo... Hoćeš da vidiš zajeban deo, Čivo. Pokaži mi zajeban deo. Moj tunelčić je ovde. A, i ovde pod rumčinu imaš. Da, naravno. Pogledaj ovo. U sunce ti jebem. Put u središte zemlje. Bukvalno. Isto kao i malo pre, samo sam našao tunel. Možda nađeš pećine, koje su pećine, dobro. A možda nađeš i ovo. Ovo je tunel. Šta je ovo, ostatak drevne civilizacije? Pa, kao, tako neki fazon. Znači, u tunelima ima svačega. Najzajebanija stvar koju možda nađeš u tunelima jesu pauci. Ali ne obični pauci koje nalaziš inače, nego mali plavi pauci koji te... Mala pauza između je i pauci. Tu je sva moja nada za ovu igritu bila. I onda kad si rekao pauci, ja znam, pa dobro... Pauci su zajebani zato što jer ono, the floor is lava, brate. Da, to je the floor is... A, tu smo. Prvo ću ostaci ovaj. Neke Kennedyjeve železnice, brate. Neke napredne civilizacije. Pa liči da jeste. Samo da vidimo. Treba mi ovo vrlo bitna stvar. Da vidim šta bijem. A ne možeš da nosiš baklju sa sobom? Ne, pa ne svetlje ako je nosiš, možda je postaviš. Pruga mi treba jer ću napravim svoju železničku. Da li možeš voz da napraviš i da ga voziš? Da. Stvarno? Pa da, ali ne, napraviš kart, kao mine kart. A, dobro. I onda, mine kart. I onda možeš da napraviš, znači imaš ove pruge obične, ali imaš pruge crvene koje, znači neku munju napraviš i onda te guraju. Te ono kao na struju da voze. Tako da pa na šta idu kad imaju normalne šine, ni nešto? Onda ti ih zaguraš i skočiš u njih. Koje sranje. Jeste retardirano, ali jebi ga, mora se potrudiš. Ovo mi treba, vidiš, ovo što stoji uza zid, to su ograde. Ovo me stvarno podseća na ono, pay to win iPhone igrice. Kao. Zašto? Zato što ako hoćeš nešto što je cool, ili ćeš da potrošiš 48 sati praveći ga, ili ćeš da daš ono $5. Nemaš $5 da daš ovo. Ovde čak ne možeš ni, nema ni pay to win, samo pazi, you do not win. Pazi, ako te ukenja, ti možda nađeš sve što ti treba bukvalno posle 2 minuta igranja. Ali to je vrlo, vrlo retko i mnogo ćeš češće kopaš okolo i da nađeš. Kapiram da ovo izaziva neki ono... Nekome se sviđa, nekome ne. Ja gotivim ovo. Kapiram, ja. Pazi, Tokyo Extreme Racer je to meni. Gde je bukvalno kao, ovo je dosadno i retardirano, ali nemaš pojma što može se desiti. Ko zna ko će da bude na ulicama ove večeri. Da, viš, ja ne mogu da shvatim... Da, ko zna šta će da traže od tebe. To je bre, bukvalno imaš ljude koji se trkaju s tobom samo koje 4 sata popodne na Sony. Ili samo ako ti kola izgledaju kao da nisu buđena. Ili samo ako su ti kola buđena. Ili samo ako si stavio auspuh te i te marke. Da. To Bog sveti zna, a ima ih 5000, pa ti sad vidi. Da, kapiram ja tu neku ono, zadovoljstvo kada nađeš. Znači, imena jebenih klanova tamo, to je komedija, brate. Koliko ta igrica laže i koliko ti moraš da lažeš nju da bi uspeo u bilo čemu. Pa video si jednom kako igram 5 minuta i kako su svi brži 5 puta od tebe. Da, znači gledao sam i samo gledam zašto voliš da igraš. Kako lako ta igrica, ne samo da može da se slomi, nego vrlo često slama samu sebe. To je spektakl jedan za gledati. Drugirani ljudi su pravili to. Pa, dobro. Autistični Šveđanin je pravi ovo. Jedna stvar mi je privlačnija od druge. Pa da, i meni je jedna stvar privlačnija od druge, tako da možemo se složimo da se ne slažemo. Ne, definitivno. Ali ne, ja nalazim zadovoljstvo u kopanju po... Ne, malo pre... Ne, pazi. U kopanju po ovim tunelima nalazim zadovoljstvo jer je mnogo veća šansa da će neko te zgrane sa leđa. I strah je sve prisutan ovde. Pogotovo kada vidiš ovo sranje, znaš da je iza ćoška možeš da nađeš kripera ili tako nešto. Kriper, gospodin je što eksplodira i ne čuješ ga. Ako ga nisi video pre toga, jebo siješ. Možeš da dođe sa leđe, te ubije iz prve. A dobro. A ako igraš hardcore, to nije pretarano lepo.
Čekaj, ovo je tvoj save, znači ovdje je kumreš. Ovo je moj save, isto da. Dobro. Ovo je moj prethodni save. Koliko si sati uložio u ovu sesiju? Jedno 5. A, se ponadao da ćeš da kažeš, jedno 28. Pa imao sam ja i sesiju 28 i onda umrem na kraju i hoću plaćati. I onda uzmeš igraš fond. Na, ili to uradim, dešavalo se. Mada kada imam sesiju vezanu ono 7-8 sati, onda uginem. Plače mi se, onda samo ugasim i igram... Šta igram? Igram... Dark Souls neki. Pa, ili to, mada sada u posljednje vreme više... Mountain Blade, Warband. Dobro. Mountain Blade je nešto što također nikad nisam igrao, ali me intrigira to, i morat će. Mountain Blade deluje kao nešto što bi obožavao. To će biti stvar koju će ti pokazati i koji ćeš da budeš ono do jaja. Eto, može. Još jedna stvar. Može. Radujem se tomu, let's play. Da, eto. Ne ovom. Ja se baš radujem ovom. The floor is lava, jump over to lava. Ko zna šta je iza lave? Pa to ja ću uraditi, moram prvo da... Enderman je iza lave. Do jaja. Sranje. Nisam mnogo postigli. Šta se desilo s igricom? Gledaj ovo. Sad sam napravio više lave. Idi u kurac. Prosuo sam vodu i kada voda dođe u kontakt sa lavom, neki put napravi kamen. Ako napravi kamen kao što se sad desilo, desi se ovo. Proći ću iza lave. Više sam ja očekivao previše neki spektakl. A da, ne možete dobiti. Survival mode, opholjen si zombijima. Endermanima. Endermanima, šta god to bilo. Ovo. Endermanima. A, trolovat ću ga govnu jedno. Ima 3 bloka, ja sam visao 2 bloka. Krijem se. Jebote, umro je ko. Ko škorpion. I dao mi je njegovo oko, veoma vredna stvar, inače. Da, nije, da. Da, pa uzao sam, ukrao sam. U kom beše Mortal Kombatu škorpion umire kao Terminator? Jao bože, u dvojici? Ne bre, Shaolin Monks. A, Shaolin Monks, da, tačno kada, da, tačno, tačno. Shaolin Monks je zabavna igra. Shaolin Monks je jedno divno... Đubre. To sam htio reći stvorenje, to je jedna živa stvar. Pazi, mi smo tu igricu igrali stvarno mnogo. Ne, igrat ćemo joj mi još i pričat ćemo joj. Obrnućemo joj, bio bi red da je... Ne, kupit ću Falsh Duke kontroler za Xbox i obrnućemo ga na boksu. I... Jao, brate, daj ima to za boks. Capture karticu i ide se u pičku lepu materiju. Capture kartica za boks je verovatno nešto najgluplje što možeš da kupiš. Realno bolje kupiš pa, ne, pa mislim da kupiš neku bilo koju radi za sve. E, tako? Ja sam mislim da ima za svaku konzolu posao. Pa mislim da je to tako jedino kad je konzola nova. Da svaka ima neke svoje prohteve, ali kad prođe ono, 10-15 godina ko što je prošlo u slučaju Sony dvojke i Xboxa, postoji jedan proizvod koji će da ti završava sve poslove, ja se bar nadam. Pa, ja mislim da bi tako trebalo, ali nešto sam... Jer mi nemamo dovoljno jak kompjuter za MVC2 u emulatoru. Imamo za MVC2. Sad imamo. Pre nismo imali. Sad imamo dobre grafičke koje će i dobre procesore. Samo, molim te, nastavi da mi prodaješ Minecraft. Minecraft, da. Ja sada tražim sedlo, da bi mogo da jašem konj. Gde ga nalaziš? U jezgru, pa, zemlje? Da, bukvalno u pećinama nalaziš u ovim... kako se zovu? Pa... Bre, rudnici. Kao dungeoni u fazonu. Da, ovo je rudnik neki fazon. Nalaziš u rudnicima u određenim, nisu kutije, nego kovčezi. Možeš da i u kurac zapalilo se. Sranje! Sve odlazi u kurac. Da, kad smo kod zapaljivanja, ovdje mogu ti pokaže kako se zapali. Ja nekako uopšte ne mislim da si ti u ikakvoj opasnosti ikad ovdje. Zapaliti. I taj Enderman koji kao ima neko ime, tipa ja, opasna kraljica. Enderman nije, Enderman je standardna neprijatelj, ali no, može bude vrlo zajedno. Vidiš, ali vidio sam ga samo da je jebeno retardiran. Vidiš, sad sam prosuo vodu i mogu da najebem od 2-3, jer ako se zapali mogu da izgorim na smrt. I sad... Rečima našeg velikog prijatelja vatra gasi vodu. Vatra gasi vodu. E, znaš kad je on pričao vatra gasi vodu? Kad? Kad mu se piša, a napolju je i mrzi ga da ide kući da piša. Bukvalno mi igramo fudbal, brate, kao klinci, i samo čuješ njega kako kaže vatra gasi vodu, vatra gasi vodu! I onda ne piše još jednu pola sata i onda na kraju naravno ode da piše. Pa dobro, to je veoma pametno njega. Jeste. Ja mislim da će živeti još možda godinu, dve. Zato što vatra gasi vodu. Vatra gasi vodu će epitav da mu bude. Jebiga. Ja tražim sada otrovne paukove. Čisto zato što... Ja stvarno ne znam. Kod otrovnih paukova obično čuvaju neki kovčak. Nadao sam se bar da ću da gledam u neki... E, kriper! Zeleni kurac, tako viš, izgleda. Zeleni kurac koji možete ubije. Evo ga, pustit ću ga da dođe. Wow. Držao sam blok, zato sam preživeo. Da nisam držao blok, umro bi. Pazi, nadao sam se bar nekim interesantnim, ono, vistama, ono, vidicima.
Zato što ova igrica ima taj svoj defektaški, ima. Artistički, vizualni stil. Stvarno, nigde nisam stigao dovoljno daleko da bi tebi bilo za nešto. Pa onih prvih dva minuta su mi delovali obećavajuće, ponadao sam se da ćeš se popneš neku planinu i da gledamo. To sam mogao da uradim. Ali ne, ti ideš u jebene brown, sive kocke, bukvalno pogledaj ovo. Dobro, hođeš na planinu, evo sad. Ne znam, idi negde uradi. Ovo je najgore. Ova igrica, ono, da li je mrzim još više nego... Nisam ja mrzeo, nisam nikad igrao. Ali sad je ono, stvarno je ne bi igrao nikad, brate. Kapiram da ti se ne sviđa. A nemoj velje to da shvataš tako lično. Ne, ne shvatam lično, ne. Ja znam da će Tokyo Extreme Racer tebi samo mozak da ne, izvati. Ne, sad se uveš u fazonu. Ja izgubio sam se. Ne shvatam ja lično uopšte, ja kapiram da se nekome sviđa, nekome ne, nisam ja rekao ništa. Ne, Minecraft je ono acquired taste, da se ne dopada gomili ljudi i da nije dobar u nečemu, ne bi ga debeli šveđo prodao za koliko milione, već para. Milione, ja mislim da su bukvalno milijarde bile u pitanju. Moguće su čak milijarde, tačno, moguće. Ili tipa 900 miliona, tako, ne znam sad koje cifra, ali... Idemo napolje. Ono, mnogo para. Treba mi neko nađem konja prvo, jebote. Kad ću nađem konja? Hoću ja tako se ugojim, napravim neki autistični proizvod, prodam pa, prava prvo, bi... i napušim Zoe Quinn na internetu. Da bi napravio, prvo moraš da naučiš da koristiš, pa ovo je java. Kompjuter. Da, pa moraš da naučiš da malo, kako se to zove? Programiranje. Programiraš, da. Mrak je napravio. Umem u Pascalu. Pravo vreme. Znaš šta mogu da napravim? Šta? Kalendar u Pascalu, brate. Kalendar. I to da ti preskače prestupne godine i sve, da zna sve. Znači, znaš kakav kalendar mogu napraviti? Za sve pare. Za sve pare. Dobro, to je lepo znati. Što najgore, mislim da sad ne mogu ni to da uradim, ali mislim da mi je to bio zadatak nekad u srednju. Nekad jednom si imao. Jednom si morao to da znaš. Jebote, učili su nas Pascal. Pazi, ja stvarno nisam toliko mator. Bila je negdje 2007-2008 kad sam bio druga godina srednje i to bilo aktualno. Jebote. Pa ne, pa kapiram. Učili su na svemu i svačemu, znači u srednjoj školi. Mi smo prekoristili Pentium trojke. Bolje da su lepo krenuli od početka i učili me assembler. Ako ništa, naučio bi da kodujem igrice za Sega Saturn. Što je ono stvar koja se može monetizovati. Pascalu ne mogu ovo kurac da uradim. Kako se zove... Ne, mi smo koristili bre čoveče. Sećam se u osnovnoj školi da su bile Pentium dvojke i trojke. I to je ono bilo, Pentium ne, mi smo imali pristojne kompove, mi smo igrali Quake trojku online. Brate, to je profi. Dobro, ne treba ti nikakav kompjuter za Quake trojku, ali... Dovoljno, mnogo bolje nego... Quake trojku i Halo, to smo imali. Mi u osnovnoj školi nismo imali. Mi smo... Jedna šta sam igrao u srednjoj. U srednjoj sam igrao Lego... kako se zove? Lego one trke, kao racer, kart. Kart Lego, koji je iskreno profi bio. Dobro, ti voliš kart igre, čak i odvratne kart igre. Ne volim odvratne kart, ćivo, nemoj tu da diraš. Čekao sam samo kad ćeš da provališ na šta mislim. Na koju magičnu misteriju ja aludiram, Veljo. Magična je i misterije. Magična je i misteriozna. Šta je ono? Isto neki Skelly, Mr. Skellington. Ali Skellington. Jao, bože, pogledaj taj Skyrim look. Pogledaj, govnara, beži. Gde si pošao? Promaši se. Ubio se. Ova igrica ubija me polako. Ujebote, da li ti stvarno toliko... Ne, pazi, prošli put kad smo igrali ti je bila okej. Okay. Nije mi bila okej. Okay. Kad sam prošli put kad smo igrali, kad sam eksplodirao moju bazu... Da, to mi se dopalo. Zato što si uzeo nešto što sam ja video da si ti jebeno pravio. I uložio trud. I onda si uzeo jedinu dobru stvar u igrici, jebeni dinamit. I uništio sve. Yes! A slučajno, htio sam samo da ubijem mnogo kokošaka i da ih jadim. E, vidiš da smo to snimali, to bi bio let's play. Možeš da skočiš kravi na leđa i da je jašeš. A, možeš svinji. Kada je staviš, prvo moraš da nađeš... Da li možeš da zapališ svinju kao u Rome Total Waru i da je jašeš zapaljenu svinju? Mislim, to ne možeš. Ne možeš, nisi nikomu da jašeš zapaljenu svinju u Total Waru, ali da vidim da mogu zapalim njega. Mogu zapalim ovdje i da on zgazi u to i da se zapali. I umreće od vatre. Dobro. Čekam dubu sad. Jel, bože. Veljo, ako je to sve u vezi Minecrafta, ja mislim da je vreme da... Ja sam mnogo loš podao s Minecrafta, očigledno. Jesi. Nešto me gađa. Jesi. Da si ti napravio Minecraft i da je potpuno isti, Microsoft ga opet ne bi kupio. Ja mislim. Da je bolji. Nisam dovoljno autističan. Da. I dovoljno debeo i dovoljno šveđanin. Ne, dobro je, oni se kolju međusobno zato što ga je lup pogodio. Idite u pečku, mate. Kakvi su to zvukovi? Pa, zombi i skeleton. Jao, jebote.
Tako je, stuff your face. Stav... Ajde, sad sto! Ne! Zombie invazija sranje pustaje za interesantno. Gde je još njih kad ti trebaju? Zašto ih nikad nema više od dvojice odjednom? I bilo ih je trojice i dešava se da ih bude 16. To, pa to želim da vidim. Ja ne ubi kranicu samo ono, Diabla jebeno ubi ga. Moram da odem u pakao prvo. Nema mi stvari za to, moram da ubijem mnogo Enderman. Ja znam, ja im jedno oko od Endermana sad. Tako da, Enderman, jao, pao. Kako je sladak, izgleda kip. Mamo, jedan. Šta je ono tamo što svetljuje u mraku, onaj hram, a to je tvoja kuća. Moja kuća, svetljuje u mraku. Dobre, ubrit će se međusobno. Jebote, imam tri srce, ovo je loše. Ako umrem ovde... Da li je ovo maksimalan draw distance koju ova igra može da ima? Ne, možda ima mnogo veći, ali... Što ga ne odvrneš? Što jede govna nekada. Zato što je to Java, a Java je jedno najneoptimizovanije govno na svetu. Draw distance možda ima 16 čankova i to onda... Dokaz broj 1 je Android, dokaz broj 2 je Minecraft, po svemu sudeći. Ček, sad treba da učita pa. Ohoho, opa! Op, op! Umreću. Imam dva srca. Gotov sam. Nećeš. Gotov. Ko te ubije, mali pauk. Ne mogu da se dopunim jer me ovaj gađa strelama, mogu da izbjegam strele. Ne, to je više. Dobro je. Preživeću malo još. Jedno. Imam dva, tri srca. Znaš koliko je to malo ovde? Ali nema neprijatelja, hvala Bogu. Ništa ti ne fali. Pa tebi ništa ne fali, ti si se sretao. Gde taj draw distance? Si ga odvrnuo na max? Sam ga na 16, brate, ne znam gde. 16 čankova, sad koliko je čank u ovoj igri će svoj. Ja mislim, kad rastaviš čank, koliko dobiješ ovih šardova, brate? Da, 8, brate. Da. Jao mapa, vidi ti to sranje. Mapa, ti znaš koliko je jebeno napraviti jebenu mapu. Prvo moraš da dobiješ kompas. Da napraviš kompas, pa onda da nađeš... ove, šećernu trsku i onda od toga praviš papir, znači jebeno. Ekstra, pa dobro, ima ova igrica, taj civilizacija šmek. Ima, ima, sad ću da ti pokažem moj brodić kojim ću da se vozim malo. Zato što moram da odem daleko na drugu stranu. Jer imam, nemam šta više. Znači, vidim što sam tek sad primetio, nemaš šlem iz nekog razloga. Pa, u skill uništenu. Da, i vidim, ispod svega toga, to je stari, dobri, solid, autistic snake. To je izgubljeni, to je onaj iz Lesson Found Terrible koje su abortirali. Znaš da su šestoro abortirali da bi napravili njih dvojicu. Da, da. U stvari petoro za njih trojicu jer je jedan Solidus. E pa jedan je bio ovaj, konačno lore Metal Geara. Jedan dodatno je produbljen. Sa Minecraftom. Da. U, jebote, ovo ide brže nego što sam mislio. Ide u pičku, ide mnogo brzo, mislim da je brže, skoro brzo kao konj. Kao da se usro u gaće. Mapa kaže sljedeće. Framerate kaže sljedeći. Framerate odlazi u kurac. Pazi kako neće da učita stvari. To se dešava, ne znam zašto, kada povećaš draw distance. Jebik. I neki put kada udaraš u kamen, kao da ga ne udaraš. Viš ovo, pogledaj. Ja, Bože. Isuse. Ajde, ako nastaviš dovoljno brzo, možda izađeš iz igrice. Yes. Da, povećaš i... Čekaj, ajde. Neka postane LSD Dream simulator. Ajde, zaleti se što je brže moguće. Jebeš to. Trkaj se sa igricom. Go towards the light. Dešavalo mi se to. Ajde, uradi nešto cool, krašuj ovo sranje, ajde. Ne mogu da krašujem. Ajde, to! Putujem po nišemu, to mogu, to je najbiše. Nekako se tripujem da može da ideš brže, samo izbjegavaš. Drži levi shift, go fast. Ne, kada držiš davi shift. Šta radiš, udavit ćeš. Pritisnuo sam shift, iskočio sam iz šanca. Na shift se skače. Na shift izlaziš, skače na space. Ali ulaziš... To, sleti odatle, idi dole. Šta je ono, idi tamo. Tunel. Podrum. Idi. Pa ne mogu da ide, moram da iskopam rupu do dole. Uvidi ovo, kakve su ovo živuljkice. Krave koje imam. Krave koje vrlo liči na Endermana. Ne liči, ali kako ti kažeš. Onako u mraku. Ako ti kažeš da liči na Endermana. Endermana koji je onako malo... Malo... Sve četiri. Malo degradirao u fazonu. Da. On je neandertalac kod čoveka u fazonu. Neandertalac.